Ćao ljudi, dobrodošli nazad na kanal i dobrodošli u još jedan video. Danas, kao što ste vidjeli, skinuo sam tablicu, a ovo što smo bacili u auto je prednje desno krilo. Idemo kod mog prijatelja Rubena u BMW salon, njegov body shop će da nam ofarba kako se zove auto i da sredi kako se zove krilo i da sredi branik prednji. Ja sutra putujem za Srbiju, tako da sam želeo da mu ostavim auto da on to sredi dok se ja vratim. A u međuvremenu, kad odemo tamo, želim da pogledamo par automobila, jer kao što naslov možda kaže, možda i ne kaže, možda Golf više ne bude kod mene. A o tome uskoro. Ajmo sad u salon. Kakav bi to Golf bio kad ne bi imao nekih ovdje lampica popaljena? E sad, otkud to da mijenjam auto, a pred par klipova sam rekao da mi je Golf mnogo dragi, da ne želim da ga prodam. Ne prodajem auto, auto ostaje u porodici, ali moja žena izrazila želju da ga ostavim njoj i da ga vozi. Ona je promijenjala posao i trebat će malo više da vozi u toku dana, tako da je sada potreban auto. I umjesto da kupuje nešto novo, da traži sebi neki auto, žele da ostavimo Golfa. Tako da sam ja sad uzeo prema što pođem na odmor, da ga ostavim u auto body shop, da bi oni to sve sredili, jer ne ide da ostavim ženi trljav auto, tako je. Kao što rekao, montirat će ovo krilo, ima branik da se sredi, tablicu sam skinuo, tako da auto će biti kod njih vratno nekih desetak dana i onda će ga ostaviti nazad kući. Pa ću ja uzeti za sebe, ne znam, nemam pojma, potraga kreće od danas, evo, ovo je prvo mjesto s koje kreće potraga, tako da ajmo da vidimo što ima unutra i da čujemo kako su cene i šta se dešava sad na tržištu automobila, što novih, što polovnih. Pazi ovo, pravo na vrata i odmah ono što me interesuje, i to baš u boju koju mi interesuje. Manager special još. Je 19. Ovo je skupo kod đavo, vjerovatno. Zaključen. Ove felne mi se mnogo sviđaju, znam da su manje, ali su i mnogo cool. Ovo... nikako. Deco 2. Nije to za mene. Obično četvorka. Ili je 15, 48 i... ne. A ovo? E, ovo boj mi se baš sviđa. Gdje su 3000, ovo je polovan. Ovo je morala se kupiti. Ali ovo je opcija. Sada ne. To je realna opcija. Kod demova. 4, mislim da je ovo competition paket. Rekao bi, pošto je sve moguće karbonsko, jeste competition. Mnogo mi se sviđa ova limitirana, kako se zove značkica, mnogo lepo izgleda. Strašan auto. Just walking around, checking out the cars. Ali od demova, ovo se meni ne sviđa i nije za mene. E, pod svega ovdje u salonu, ovo jedino ima smisla, tako Gina. Šal na stranu, nešto ima smisla nego što je najbolji deal i spada u budžet, udari glavom. Meni se ovaj M340 i mnogo sviđa, ovakav isti manetov. Samo što je manetov brown unutra, ovo ima
Lavo i Stitching, 35.000 milja, što nije mnogo. Certified pre-owned, znači da je krpljen, znači da ima na sebi gita koliko hoćeš. Šao na stranu, gledao sam Carfax, kažu da je čist auto i pošto je generalni menadžer dealership, pa moj prijatelj, rekao mi da može mi napraviti dobar deal za ovaj auto, strašno dobar deal. Tako da, iskreno, može da bude baš realna opcija. Da vidimo dopreme, šta ima, šta nema, nema head-up display. Dobro, znači nema executive package, verovatno. Ovo je manualno podešavanje volana. Grejače sedišta ima. Meni se sviđa ovaj, kako se zove, trim baš. Šta još? Pored ova sedišta su super, sviđa mi se ovaj plavi stitching, sviđa mi se ovaj ambient lighting, sviđa mi se auto mnogo. Ovo sam vozio i sviđa mi se kako se vozi i ovo može da bude jako, jako realna opcija. Baš je očuvan, čini mi se da je baš u dobrom stanju. Ima par peckica napred, ali ništa strašno, to je standardno. A sedišta mi se baš sviđaju. Zbog ovog plavog konca. Šiber ima. Pozadi koliko me stane. Ujebo te, baš ima dosta mjesta. Ja sam o sebi namestio ovako da se kako bi ja vozio. Vratimo ovaj interior lightning. Man imao, mislim da je dalje imao stvari, belog ovakvog sa brown interiorom. Brown je lepši, ali ovo plavo crno mi lepo ide sa svim ovim. On imao belog sa brown, tako da je. Baš mi se sviđa. A opet, prodaje ga 53.000, kažem ti, 45 bi on rekao da bi mi ga prodao, tako da. Dobar discount, dobar deal. Znači ima ovdje za USB 2, ima pozadi klimu, vrhunski. Skijanje. Treba nam samo roof rack. Bilo bi top. Ljudi, vratio sam se nazad iz salona, nisam to dugo se državam, prvo oni su tamo bili zauzeti, bilo nekih mušterija, a drugo ja treba se pakujem sutra, putujem za Evropu, to je prvo za Srbiju, pa poslije ćemo vidjeti gdje dalje. Golfa sam ostavio, treba da se uradi ono krilo i branik, sve zajedno će me koštiti oko nekih $650, što je, eto, nije strašno, mnogo bolje nego onih prvih 3.500 o kojima smo pričali u jednom od klipova. Ja sam prilike i znao da će kod ovog prijatelja to biti najjeftinije, ali on nije bio tu, pa nisam to da ga cimam preko telefona, ako mi je bilo najlakše da odem. Odlična stvar je također to što sam ostavio auto i sad, naravno dvije nedelje dok ja nisam tu, oni mogu da srede auto i onda kad se vratim tamo na auto da bude gotov. E sad, na početku sam rekao da ću vjerovatno da ostavim ženi auto, tako da ako sve bude po planu, treba se krene u traženje novog auta za mene, za neki daily. Moja iskrena želja od uvek bila da sljedeći auto kupim M4, onaj prethodnu generaciju, šta je ono, ne znam nije koja mu oznaka, već F80, 30, ne, nemam pojma. Slab sam tim oznakama BMW-a. Želim je bila da kupim taj auto, međutim, zbog mog trenutnog posla, zbog ono, sto ostalo drugih stvari, povati takav jedan sportski auto koji je onako 5, 6, 7 godina star, mi se ne isplati imati tako nešto pored karere, iskreno. Em što održavanje može malo više da košta, em što nije baš najpraktičniji
tako da verovatno ću gledati za sebe nešto što je neka ono srednja sportska klasa, kao što je onaj M340i što ste vidjeli, X-Drive. Ono mi više odgovara, ima više prostora, auto je novi, dolazi sa garancijom, opet onaj auto ima fabrički 380 nešto konja, tako da ovaj onaj auto sa Lagano može takmičiti sa M4 po performansama prethodnim modelom. Plus sa Stage 1 auspuhom i par sitnica izađe onaj auto na preko 400 nešto konja. Tako da nije ono uopšte ovaj, ni spor ni loš auto. U toj klasi još imamo C43 AMG, S5, ovaj novi koji jedan i drugi auto nisam vozio nikad. Vozio sam C63 AMG 2018-17. Ovaj, a Audija nisam vozio ima bar 5-6 godina kako sam moj Q5 prodao. Tako da, kad se vratim sa odmora, volio bi da provozam ta dva auta i volio bi da se vratim na one motovlogove i testove o kojima smo pričali u prošlom videu. Što se tiče ovog klipa, to je bilo to. Ako želite da učestvujete u giveaway-u, ostavite u komentaru vaš Instagram profil, to je zapratite na Instagramu i ostavite u komentaru vaš Instagram profil, ja ću na kraju svakog videa izvlačiti po jednog ili dva pobednika. Pobednik iz ovog klipa u opisu ću ostaviti i napisati. A vama ako se sviđa content, ako vam je ovo malo zanimljivije, stavite like, subscribeujte, shareujte klipove. Neke stvari sam planirao za ostatak godine, tako da se nadam da će biti content malo zanimljiviji i ovako malo vežbam edit, pa se nadam i da će što se tiče kvaliteta snimka biti malo bolje za gledanje. To bi bilo to od mene, ljudi, ja vas pozdravljam, sljedeći klip verovatno iz Srbije, verovatno nešto sa Makanom, pa da vidimo posle šta onda. Puno pozdrava i vidimo se, ćao ljudi!